I pozdrav svima. Danas ja i moj mladi brat Matej igramo Truck Simulator USA. I sad njega čekamo da uđe u igricu. To će potrajati jako dugo. Kada bude došao, onda ću upustiti jer ne vredi toliko dugo čekat. Vidimo se. Ništa, mi krećemo da gledamo. Ovdje se sam malo voze po kuda to gledamo. Sad sam još bolje. Ništa, to bi bilo to.